Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatke iz kvadratne jednačine kada je u zadacima jedan koren poznat, odnosno kad je poznato jedno rešenje kvadratne jednačine. Prvi zadatak kaže naći vrednost parametra a, tako da je jedan od korena ove kvadratne jednačine jednak 3. Dakle, mi ćemo za početak da prepišemo tu kvadratnu jednačinu 2x na kvadrat plus ax plus 3a jednako 0. Znači, mi znamo da je jedno rešenje, odnosno jedan koren naše kvadratne jednačine jednak 3. To znači da mi u našu kvadratnu jednačinu svuda gde vidimo x možemo da ubacimo vrednost 3. Dakle, mi tu možemo pišemo da je to 2 puta, umesto ovog x pišemo 3, pa na kvadrat plus a prepišemo put, umesto ovog x pišemo 3 i plus 3a, to treba bude jednako 0. Sad rešimo ovu jednačinu po promenljivoj a. Dakle, dvojku prepišemo, 3 na kvadrat je 3 puta 3, odnosno 9, plus a puta 3 je lepše se napiše kao 3 puta a, i ovo 3a prepišemo i to treba bude jednako 0. Dakle, ovdje imamo 3 puta a, to je 3a, i još ova 3a, to je ukupno 6a, i ovdje imamo 2 puta 9, to je 18, i to treba bude jednako 0, odnosno 6a će biti jednako ovo plus 18 kada prebacimo sa druge strane, promenit ćemo se znak, postaće minus 18, želimo se oslobodimo i ove šestice ovde, podelit ćemo celu jednačinu sa 6, dakle a će biti jednako minus 18 podeljeno sa 6, a će biti jednako minus 3. I dobili smo da je rešenje našeg zadatka a jednako minus 3. Sljedeći zadatak kaže koju vrednost treba da ima koeficijent k u ovoj kvadratnoj jednačini, tako da je jedan koren te jednačine i jedna petina. Znači, ja ću na brzak da prepišem ovu kvadratnu jednačinu i sad mi znamo kod te kvadratne jednačine da je njen jedan koren jednak jednoj petini. Dakle, direktno mogu taj koren da uvrstim u našu kvadratnu jednačinu, dakle svuda gde vidim x, umesto x da pišem jednu petinu, pa će to biti k puta jedna petina, pa sve to na kvadrat, plus 12 puta, umesto x pišemo jedna petina, i minus 3 treba bude jednako 0. Odnosno, imat ćemo k puta jednu petinu kada kvadriramo, jedinica kad se kvadrira je 1, 5 kad kvadriramo to je 5 puta 5, odnosno 25, plus ovo 12 napišemo kao 12 kroz 1, pa množimo sa jednom petinom, 12 puta 1 je 12, 1 puta 5 je 5, i minus 3 da je jednako 0. Sada želimo da se otarasimo ovde ovih razlomaka, pa množimo sa najmanjim zajedničkim za 5 i za 25, a to je upravo 25. Znači imat ćemo 25 puta k puta 1 25ina plus 25 puta 12 petina minus 25 puta 3 da je jednako 0. Ovde se skrati 25 i 25 ostane samo k puta 1, odnosno k. Ovde se skrati petica i 25, dole ostane 1 gore 5. 5 puta 12, to će biti 60 i minus. Ovde imamo 25 puta 3, to je 75, to treba bude jednako 0, odnosno imat ćemo da je k plus 60 minus 75, to je minus 15, treba bude jednako 0, ovo minus 15 prebacimo sa druge strane, postane plus 15, dakle k će biti jednako 0 plus 15, odnosno 15, i ovim smo rešili ovaj zadatak. Sljedeći zadatak kaže koja je najveća vrednost parametra a, tako da ovu kvadratnu jednačinu koju imamo će imati da je njen jedan koren x jednako 3. Znači možemo prepišemo na brzaka tu kvadratnu jednačinu i znamo da je jedan koren jednak trojici, odnosno jedno rešenje jednako 3. Tako da ćemo mi ovde u ovu kvadratnu jednačinu svuda gde vidimo x da ubacujemo trojku, pa će umjesto ovog x-a biti trojka, bit će 3 na kvadrat, minus u zagradi a plus 3, umjesto ovog x pišemo puta 3 plus a na kvadrat da je jednako 0, 3 na kvadrat to je 3 puta 3, odnosno 9, minus, ajde možemo ovo a plus 3 puta 3 za početak da prepišemo i plus a na kvadrat da je jednako 0, 9, sad ćemo ovde da množimo, mogli smo ovu trojku da napišemo i ovde sa leve strane, množimo minus 3 puta a, to je minus 3a, množimo minus 3 puta plus 3, to je minus 9, i plus a na kvadrat treba bude jednako 0. Ovdje imamo plus 9 i minus 9, to može odmah se poništi, i ostaće nam samo a na kvadrat minus 3a da je jednako 0. Možemo odavde da izvučemo zajedničko
za ova dva člana a ispred zagrade, u zagradi će ostati a minus 3d jednako nuli i sad ovu jednačinu rešavamo tako što ili ovo a izjednačimo sa nulom, to je jedno rešenje, ili a minus 3 jednako nuli. Ovde smo odmah dobili da je rešenje a jednako nuli, a ovde ovu minus 3 prebacimo sa desne strane, to postane plus 3, drugo rešenje je 3. Potrebno je da nađemo najveću vrednost parametra a. Dakle, najveća vrednost parametra a je 3, pošto 3 je broj koji je veći od nule. To je to za sada, pozdrav!